Naravno, pošto ne možemo da racionalno zaključujemo šta razmišlja neracionalni um, onda je vrlo moguće da budu izbori istovremeno i oni nas neće iznenaditi zato što smo navikli na sve, pa i na nerazumne stvari, ali definitivno raspisivanje republičkih izbora će biti dokaz da i Vučić i ovi oko njega i oni priznaju da je ova vlada nesposobna, da ne sprovodi ono što je obećala građanima, da ne vidi načina kako bi mogla da ispuni u narednom periodu to što su bila obećanja i da zbog toga raspisuje izbore da bi pobegli od odgovornosti.